mlad, uspešan Užičanin, od koga mi očekujemo da, iako je njegova želja da se bavi naučnim radom, pre svega na zapadu, gde su najbolji uslovi, da ne zaboravi naš grad i da bude deo našeg tima u svetu, da potpomogne našu želju Užičana da razvijemo i školstvo i biznis zasnovan na informacionim tehnologijama. Mi smo Uroša obavestili šta su naše namere u Užicu, dakle da sa Fakultetom tehničkih nauka u Novom Sadu, koji je jedan od najuspešnijih u oblasti informacionih tehnologija, razvijamo zajednički studijski program, naša visoka škola i taj fakultet i master zasnova na zajedničkom programu. Naravno, želja nam je, javit ćemo se i na elektrotehnički fakultet kod njihovog rukovodstva, da imamo i sa njima saradnju, ali sve sa namerom da mladi Užičani koji će završiti te najbolje studijske programe u našoj zemlji iz informacionih tehnologija imaju šansu da u jednom centru gde će biti start-up kompanije iz te oblasti u našoj bivšoj kasarni Krčagovo se zaposle i rade za dobru platu i ostanu da žive u ovom gradu i doprinesu svim ostalim i mladima i starima da budemo uspešni grad. Uroš nam je onako odmah rekao gde su naše greške, šta treba poraditi kad je u pitanju gradska uprava, a sve sa najboljom namerom, sa ciljem da se stvore uslovi da mladi ljudi požele da ostanu u ovom gradu.